Ne vemo, kaj bo, neki bo spet snemajo, cela Neki se ekipa pripravlja. gleda noter v studio. Živijo. Tara. Toni Cetinski! Dobro jutro, dobrodošli. Ja, koliko enih stvari. Kako skaj? Ja, dober, kako si ti, v redu? Seveda, dobro, ja. Naspan? Ne. To nikoli. 30 let že na sceni, prvič v našem studiu. 27. 27. Ne moj. Ne, aha, se upravičujem. Čuo sam još jednu stvar, da spavaš go. To sam spao dok sam bio mlađi, dok sam bio mršav ko ti, zgodan, plav, visok. Imao sam six pack, sad imam one špek. Tu smo. Možemo nešto čuti, lahko neki slišimo. Ja, lako. A? A ne znaš, šta ćemo? Šta sam ti rekao? Ne. Tenis! Nikad nisam bio tako plav. Boli glava, boli me. Ali ide, pa dobra ga sve. Ide Satići show i Radio 1, svirite. 18.12. Gospodarsko rastaviće ste najbolja publika na svijetu. Lagala nas mala pesna ko budale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to joj je u krvi. Lagala nas mala pesna ko budale, igrala je igru, Sa njom nema šale. još i danas laže